Evanđelje po Mateju, 16. glava. Farisejski i sadukejski kvasac. I pristupiše fariseji i sadukeji, pa kušajući zatražiše od njega da im pokaže znak s neba. On pak odgovori i reče im: Kada nastane veče, govorite, bit će vedro, jer je nebo crveno, a ujutru, danas će biti oluja, jer je nebo crveno i mutno. Lice neba znate da razlikujete, a znake vremena ne možete. Zli i preljubotvorni naraštaj traži znak, i znak mu se neće dati osim znaka Jonina. I ostavih te ode. A učenici pređoše na drugu stranu i zaboraviše da uzmu hleba. Isus im reče: Gledajte i čuvajte se kvasca farizejskog i sadukejskog. Oni pak razmišljahu u sebi govoreći: Hleba nismo poneli. Ali Isus sazna to pa reče: Šta razmišljate u sebi, maloverni, što hleba niste poneli? Zar još ne razumete i ne sećate se 5 hlebova na 5000 i koliko kotarica nakupiste? Ni 7 hlebova na 4000 i koliko kotarica nakupiste? Kako ne razumete da vam ne rekoh za hlebove? Čuvajte se kvasca farizejskog i sadukejskog. Tada razumeše da nije rekao da se čuvaju hlebnog kvasca, nego farisejskog i sadukejskog učenja. Petrovo ispovedanje. A kada Isus dođe u okolinu Kesarije Filipove, pitaše svoje učenike govoreći: Šta kažu ljudi, ko je sin čoveči? Oni rekoše: Jedni da je Jovan Krstitelj, drugi da je Ilija, a treći da je Jeremija ili jedan od proroka. Reče im: A vi šta kažete, ko sam ja? Odgovori Simon Petar i reče: Ti si Hristos, sin Boga živoga. A Isus odgovori i reče mu: Blažen si, Simune, sine Jonin, jer ti to ne otkri telo i krv, nego Otac moj koji je na nebesima. I ja ti kažem da si Petar, i na toj steni sazidaću crkvu svoju i vrata Adova neće nadvladati. I daću ti ključeve carstva nebeskoga, i što svežeš na zemlji bit će svezano na nebu, i što razrešiš na zemlji bit će razrešeno na nebu. Tada zapovedi učenicima da nikome ne kažu da je on Hristos. Isus predskazuje svoju smrt i vaskrsenje. Od tada poče Isus kazivati svojim učenicima da on treba da ode u Jerusalim i mnogo da postrada od starešina, prvosveštenika i književnika, da bude ubijen i da treći dan vaskrsne. A Petar ga uze na stranu i poče ga koriti govoreći: Bože, sačuvaj, Gospode, neće ti se to dogoditi. A on se okrenu i reče Petru: Idi od mene, Satano, sablazan si mi, jer ne misliš što je Božije nego što je ljudsko. Tada reče Isus svojim učenicima: Ako ko hoće da pođe za mnom, neka se odreče sebe samoga i uzme krst svoj i ide za mnom. Jer ko hoće da spase svoj život, izgubit će ga. Ako izgubi svoj život, mene radi, naći će ga. Jer šta će koristiti čoveku ako sav svet dobije, a životu svome naudi? Ili kakvu zamenu će dati čovek za svoj život? Jer će doći sin čoveči u slavi svog oca sa anđelima svojim i tada će uzvratiti svakomu po njegovu delanju. Zaista vam kažem,
da među onima što stoje ovdje ima nekih koji neće okusiti smrti dok ne vide Sina čovječega gdje dolazi u svom carstvu.